Šta bi značilo za Srbiju ukoliko ne bude njenog predstavnika u Sofiji? Ja mislim da bi to bilo zaista velika šteta. Jer to je jedna prilika koja se dešava sada, eto, nakon 2003. godine prvi put, i Srbiji je tamo mesto. I ono što se pokazalo u međunarodnim okvirima i u multilateralnim susretima, da je uvek lakše rešavati i razgovarati o vrlo problematičnim stvarima nego u nekim drugačijim limitiranim okvirima. Tako da mislim da će se sigurno naći neko rešenje. Koliko je realno očekivati sporazum između Beograda i Prištine naredne godine, kako predviđa strategija Evropske unije, s obzirom na poslednje tenzije povodom hapšenja Marka Đurića? Ono što ja mislim da je važno je da se taj dijalog dešava. Mi pre nekoliko godina uopšte nismo mogli da zamislimo da će taj dijalog i taj razgovor između Prištine i Beograda ikada pokrenuti i da će se rešavati konkretna pitanja koja su vrlo važna za građane. Da li će sada pritisci u stvari pomoći da se to zaista desi naredne godine? Ja čak mislim da to nije toliko važno. I mislim da datum nije toliko važan. Mislim da je ono što je najvažnije demonstrirati volju i biti efikasan u tome da se korak po korak razrešavaju ona ključna pitanja koje vode onda ka tom nekom konačnom sporazumu. Kakvu poruku zaoštravanje na relaciji Beograd-Priština šalje u Moskvu? Ovo može samo da bude pozitivno, ja mislim, za te interese i za taj pristup i za što veću penetraciju i uticaj koje Moskva može da odigra u ovom regionu. Mislim, nije nikakva tajna da je Srbija jedna od tih ključnih mesta i kanala kroz koje onda Rusija vrši svoj uticaj u ovom regionu.